ja već časkam sa mojim narodnim gostima. Jako su zanimljivi, samo da vam kažem. Sutra na Mašinskom fakultetu u 12 sati biće promocija knjige doktora Tomislava Marinkovića Tehnologija istiskivanja aluminijumskih legura u toplom stanju. Tim povodom moji gosti danas, autor knjige, dr. Tomislav Marinković. Dobar dan, dobrodošlica velika. Hvala vam što ste danas moj gost. I recenzent knjige, profesor dr. Saša Ranđelović. Profesor, dobar dan, dobrodošlica velika. I vama je jako volim kad dođete. Ništa ne razumem ove vaše mašinske teme, ali me vi ubedite da je to zapravo zanimljivo, jako zanimljivo. Hvala vam obojici zaista što ste danas izdvojili vreme i što ste danas moji gosti. Gospodine Marinkoviću, evo knjiga, kažete 35 godina iskustva stoji iza ove knjige koja će sutra biti promovisana na Mašinskom fakultetu. Sad ovako, ja kad pročitam tehnologije istiskivanja aluminijumskih legura u toplom stanju zvuči nekako opasno. A zapravo je jako primenljivo, jako korisno i nešto što je budućnost. Ja bih rekla. Sam ja to lepo razumela sad vas? Mnogo ste lepo razumeli. Znači, to je proizvod koji se, proizvodi od aluminijuma se primenjuju u svim granama industrije u životu. Znači, to je i medicina, autoindustrija, onda avioindustrija, građevinarstvo, arhitektura. Znači, ima vrlo široku primjenu. A koliko sam ja razumela, i u svakodnevnom životu mi koristimo, nismo ni svesni da koristimo aluminijum, je li tako? Tako je. Tako je. Nekad je i posuđe bilo od aluminijuma. Sada postoji, vidite, aluminijum ima širok spektar legura. Tako da, kad ljudi koji ne izučavaju tu oblast i ne poznaju, kad pogleda nešto lagano, aha, ovo mi liči na aluminijum. Međutim, aluminijum ima veliki broj legura zavisno od primene. Znači, i legura se priprema, to rade metalurzi, znači ima legure koje su karakteristični, koje imaju mehaničke karakteristike na nivou srednje kvalitetnih čelika. To su legure aluminijuma koje se legiraju bakrom. Znači, to je rečeno naučno serija 2000. Znači, serija 2000 aluminijumskih legura su legure gde je glavna komponenta legirajuća bakar. Onda, jako interesantne su legure iz serije 7000. Tu je glavna komponenta cink. To su vrlo jake legure i one se proizvode na specifičan način. Sasvim, mislim, drugačije nego legure o koji ćemo mi pričati i uopšte koje opisuje ova knjiga ovde. Znate šta me interesuje? Vi veliko iskustvo imate, evo, profesor kaže 35-godišnje iskustvo, međutim, ne samo u profesuri. Vi apsolutno ste sve nivoje, koliko sam ja vidjela iz vaše biografije, prošli i u privredi, je li tako, i na rukovodećem mestu i na kraju u profesuri, jer je sve to utkano u ovu knjigu koja je... Jeste. Znate kako? U početku kad sam ja krenuo da se bavim ovom oblašću, znači nije bilo literature iz toga. Što bi rekao možda Vuk Karadžić, prenosilo se sa kolena na koleno. U fabrikama je bilo zabranjeno da se priča van fabrike o nekom iskustvu. Razumite, je to fabrička tajna. Ja kao mlad inženjer, mene nije bilo stid da skuvam kafu i tehničarima i ljudima u pogonu, da im kupim doručak, jer znam ako se približim da ću dobiti neku informaciju. Literature nije bilo. Nije bilo uopšte ni na stranim jezicima, da bi posle vremenom počelo pomalo da se pišu naučni radovi i mali broj udžbenika. Ovo je, kako sam ja istraživao, prvi udžbenik na Balkanu iz ove oblasti. Aha! Da li je moguće da tek... Da, moguće je vrlo i po mojoj doktorskoj disertaciji, magistarskom radu, drže se predavanja za sada na Mašinskom fakultetu u Nišu i Mašinskom fakultetu u Kragujevcu. Samo ta dva? Ali sad imaju literaturu, mladi profesori i očekujem da će se to proširiti. Pa evo, pitat ćemo profesor. Se proširiti, profesor. Tako je. Da bi ovaj poduhvat i ovaj udžbenik dobio naučnu notu,
recenzenti ove knjige sam ja i koleginica Vesna Mandić iz Kragujevca sa, da kažem, Kragujevačkog univerziteta. Autor knjige je rekao da ima malo literature kod nas, ali treba da znate da u svetu sve je to zasnovano na naučnim istraživanjima, da je literatura vrlo bogata, zato što su to u najmanju ruku vrlo ozbiljne teme. Radi se o jednoj, da kažem, multidisciplinarnoj oblasti. Znači, iako smo mi sa Mašinskog fakulteta, to nije čisto mašinstvo. Tu je i hemija, tu je i metalografija, tu je hidraulika. Znači, sve su to teme koje na neki način tretiraju iz svog ugla ovako kompleksan proces. To su vrlo skupe tehnologije, radi se o masovnoj proizvodnji i danas vi na svakom koraku možete da vidite proizvode te industrije. Zašto? Zato što se radi o održivoj proizvodnji, o proizvodnji sada popularno zelenoj agendi, gde vi u stvari hoćete što lakši proizvod, što manju potrošnju energije, a to možete samo sa aluminijumom. Još je Nikola Tesla govorio, ako je 20. vek čelika, čija proizvodnja neprekidno raste, onda će 21. vek biti sigurno vek aluminijuma, zato što svi hoće lakši proizvod sa manjim utroškom energije. A aluminijum ima beskonačnu primjenu. Od industrije, građevinarstva, pakovanja, autoindustrije, avioindustrije, kao što je rekao autor. Tako da aluminijum nema prepreke i on je vrlo poželjan materijal za ovaj naš vek. Da, pa evo, malo pre ste jednu zanimljivu priču ispričali koja je pokazala meni koliko je zapravo primjeno. Mi ne razmišljamo o tome gdje se sve nalazi aluminijum kod vas. Hoćete da ispričate našim gledalcima? Vezano za pojednostavljenje ovog procesa. Tako je. Znate kako, ljudi koji se bave ovom strukom obično nailaze na osobe koje su znatiželjne. Međutim, teško je razumeti ovu oblast, iskreno. Ne znam da li se kolega slaže, ali zato smo mi tu. Tako je. I, znate, obično se tehnologija ova poredi sa pastom za zube. Dobro. Znači, onaj ko hoće da objasni, kaže imate pastu u kupatilu, uzmite, otvorite onaj zavrtanj, pritisnite, jer će izaći nešto. Hoće. To je profil. Kaže ono, cepšica na kojoj izilazi, to je alat, a ovo je profil. Na prvi pogled, kad tako pogledate, kažete, pa bre, šta ovi ljudi pričaju, ovo toliko jednostavno da nema potrebe da se o tome razglaba. Međutim, ja sam tako mislio. Ali vremenom sam video koliko u stvari sam ja zalutao dok sam radio ovaj posao i koliko nisam znao. Verujte. Nailazio sam na veliki broj faktora koji utiče na sve to. Tamo tubica, pritisnete, ništa drugo. Sad, ako malo ga stavite otvoreno, bude tvrdje, pa teže izađe. Razumete? Međutim, ovde je veliki broj faktora i ja kažem, pitaju me ljudi, pa dobro, koji su to faktori, koliko ih ima, jesi brojao nekad? Ja kažem, pa, znaš kako, ajde recimo da kažemo da ih ima 100, ali sam siguran da ih ima 102, ali 2 ja ne znam koja su. I onda u razgovoru meni padne na pamet, stvarno, ali to je istina da je i taj faktor. Kažem, 101. faktor je ljubav. Ali verujte, do kraja razgovora setit ću se ko je i 102. I onoga 102. Da. Da, zapravo, tako je mnogo. Profesor nešto pokušava da nam... Da pokrijemo ovaj razgovor izuzetnom ilustracijom knjige i velikim naporom autora da to slikovito prikaže, jer procesi u centralnom delu te tehnologije, a to su u stvari ti alati za istiskivanje, su vrlo složeni, da se radi o, blagorečeno, cepanju aluminijuma i kasnijem svarivanju u izlaznoj zoni da bi dobili mi, na primjer, jedan naš profil našeg prozora, jedan naš profil za neki krov, most i tako dalje. Ja ovdje mogu samo da kažem, recimo, da Velux prozor je pojam u kvalitetu i to je u stvari vrhunski proizvod primjene aluminijuma
u, da kažem, građevinarstvu. Dobro, ali sada ono što mene interesuje, profesori, vi ste sve te tehnologije ovde nabrojali u knjizi, jel da? Tako je. Tako je. Jel mi imamo, jel imamo mi tu tehnologiju? Jel mi možemo da to radimo? Evo, profesor nešto klima glavom. Mi možemo da radimo i sve veći broj fabrika u Srbiji. Sutra će biti na Mašinskom fakultetu skup skoro svih proizvođača aluminijumskih profila iz Srbije, onda iz Bosne i Hercegovine, onda biće iz Italije gost naš. To je najveća firma u svetu za proizvodnju alata iz te oblasti. Dolazi nam gost, njihov menadžer, koji će i uzeti reč i diskutovat će vezano za ovu knjigu i uopšte za promociju. Dobro. Ovo je, ja ne znam knjigu da li sam pokazala, evo sad ću da pokažem kako izgleda knjiga, zaista jako ozbiljna i jako onako profesionalno i kvalitetno urađena. Mi smo ovdje izdvojili još neke grafikone koji pokazuju zapravo koliko je veliki rast globalna potrošnja aluminijuma sa projekcijom do 2035. godine. Ja ne znam da li se vidi, ako se ne vidi, sada ćemo profesor i ja da pokušamo da vam objasnimo. Dakle, to raste pravolinijski. Boga mi, pa pravolinijski, ali ne horizontalno, nego pod uglom nekim koji je veći od 45 stepeni. Da, što znači da je ogroman. Ogroman rast i vidimo zastoj zbog korone. Da, jedan mali zastoj, ali onda je krenula. Ali gledajte kako to ide. I onda su projekcije neke do 2035. godine da se nastavi taj rast. Ovo što i Nikola Tesla rekao, izgleda da je čovek to predvideo mnogo ranije. Aha, dobro. Koliko smo mi svesni toga u Srbiji? Zašto imamo samo na Mašinskom u Nišu i Mašinskom u Kragujevcu ovakve teme? Ovakve teme. Zato što smo vezani za industriju Niša, kako sada, tako i ranije. Profesor Marinković je bio u bivšem Nisalu, a posle toga je karijeru nastavio na Akademiji strukovnih studija ovde u Nišu. Upravo ova knjiga predstavlja pokušaj da se to ogromno iskustvo, na neki način i znanje, prenese mladim generacijama, da to ne bude bauk, da bude povezano sa naukom, na naučnim osnovama, da iz toga izađu i neki radovi, istraživanja i tako dalje. I naši planovi i planovi autora su baš, da kažem, obećavajući da će možda Niš dobiti i neku eksperimentalnu laboratoriju upravo za tu tehnologiju gde će oni moći da se obučavaju poput velikih centara koji to već imaju dugi niz godina. Ne samo u teoriji da imaju to sve, tako, nego i da... Praktično. Aha, praktično to sve. Jer realni procesi, na primjer, sada postoji firma u Nišu koja je u krugu bivše fabrike Nisal, to je MTC. Oni to rade i ta tehnologija je u primjeni, ali za istraživanja i za neke analize vi ne možete realan proces da na neki način obstruirate, nego morate da nađete te eksperimentalne uslove i da date neke promenljive parametre da biste vidjeli kakav je izlaz iz tog procesa. Kako utiče, tako jedna, sad to su legure, tako sam ja lepo razumela. Legure jedna na drugu, temperatura ili ti dodaci koji se... Brzina, pritisak, trenje. Ja se izvinjam kolega, rekao sam da 100 parametara utiče na ovaj proces, ali setio sam se i 101. Ja bi dobra mašina zbila, da, lepo je to sve. Tako, da. Razumem, koliko smo daleko mi od toga? Ovo je početni korak, ili tako, profesor? Znate kako, to je početni korak što se toga tiče. Znate šta, sad se tu malo mimo ilazim sa kolegom. Dobro. Znači, ima dosta naučnih radova. Međutim, ova knjiga nije vezana samo za naučne radove. Ovde je utkana i praksa, i teorija, istraživanje, tako da sam ja tu uneo mnogo svojih ličnih iskustava, ličnih grešaka, ličnih problema, kako sam se osjećao kada sam pravio te greške i kako sam ih rešavao.
a na greškama se uči. Tako je, pa nema ništa nego kad je bolje nego kad je greška i kad gledate da je ispraviti. Ali dobro, namenjeno je studentima, jel da? I ljudima, ne samo studentima, nego i onima koji se bave tim, jel tako? Tako je. U privredi. Ima veliki broj primjera, ima zadataka što u knjigama se teško može naći i u ovim knjigama koje postoje negde na zapadu. Znači ima tu dosta primjera koji su potkrepljuju onu tehnologiju i onu teoriju o kojoj ja pišem u knjizi. Da, pa kažem, nekako iza vas stoji to iskustvo iz privrede i čini mi se da... Da, ja imam sigurno, nisam brojao, ali preko 4000 projekata za tu tehnologiju. Ili da? Koji još uvijek neki danas žive. Svaka čast. Dakle, profesori, koliko smo daleko od toga da laboratorija jedna se napravi ovdje u Nišu i da sve to naši studenti mogu i u praksi da primene? Sa ovakvim iskustvom i sa podrškom fakulteta i naravno Republike, to uopšte nije san, to može da bude java i da to bude, da kažem, promovisano. Knjiga također govori o softverskim paketima koji danas ovu oblast pokrivaju i gde je mnogo, da kažem, primjera i iskustva ugrađeno u te softvere koji pomažu mladim inženjerima da projektuju tako složene zahteve koji se javljaju recimo kod lakih konstrukcija, automotive industriji i tako dalje. Znači da dobijete laku konstrukciju automobila koja će recimo sa tom električnom baterijom imati veliku autonomiju i da pređe recimo 500-600 km. Aha, dobro. Ono što je također značajno, to ste mi vi odvojili, sad ću ja da pokažem, da pokušam da pokažem. Ovdje se vidi mapa sveta, gde je bojama obeleženo u kojem procentu se aluminijum Proizvodi i koristi. Proizvodi i koristi u svetu. Ovo crno je Kina i tu je 75% Svega. Svega. Sitnica. Mi smo u nekoj zelenoj zoni gde je svega od 8 Jadna do 11. Jadna Evropa 8 do 10%. Do 10, ja nešto, da, do 10%. Da. A i Amerika također. Ma da, mi Amerika, tu smo negde, ali ovi ostali od 2 do 3, od 3 do 5, odsto prosto zanemarljivo, jel da? Zanemarljivo. Dobro. Znači ima mesta za buduće stručnjake. Ne da ima mesta, nego ima i hahaj mesta. Zašto je ovako? Da li je moguće da Evropa bude u ovoliko malom procentu proizvodnje i prerade? Izgleda da Evropa nije shvatila ono što Kina shvata i što zna. Ne samo u ovoj oblasti, nego u mnogim oblastima. I evo vidite, ne gledajući sad tu knjigu i uopšte ovu oblast, šta Kina radi na svetskom tržištu. Da, ali to je ogroman prostor za napredak. Ogroman. Ali koliko se radi na tome? Treba kadrova. Razumete, tu sad stupaju na scenu naši fakulteti. Znači, to ste sad vi, je li tako? I profesor. Tako je. Znači, ja poznajem, da tako kažem, čak i u Australiji imam prijatelje, sam išao tamo oko otvaranja njegove fabrike. Znači, to je negdje okolina Brisbanea. I nema ko od vlasnika firme da mi se nije požalio da nema kadrove. Imaš li, pošto poznajući me, imaš li nekog da preporučiš? Koga da preporučim kad se fakulteti bave nekim istraživanjima, izučavanjima? Evo, Mašinski fakultet ima menadžment. Ne kažem ja da je to loše, svakako da je dobro. Ali za ovu industriju treba nešto sasvim drugo, ovo što kolega Ranđelović radi. On radi prave stvari i pokušava da tu tamno-plavu boju malo osvetli, a da ovu zelenu prebaci na plavu. Aha, dobro. I sad da kažem recept. Da. Pa uzmem boju i... I za boji, ali vrlo uspešno. Dobro. Ja ću reći u tom kontekstu nešto šta nas očekuje. Ja sam za sutrašnju promociju pozvao svoje studente da čuju, da vide o čemu se radi i da ne bude odnos profesor-student samo na ispitu ili na predavanju, nego da bude i ovako, da kažem, lepim trenucima gde se govori o iskustvu koje je pretočeno u jedan ovakav udžbenik. Njima upućen poziv i njihove teme koje biraju za
diplomske, master radove, doktorske disertacije, upravo govore da deca pokazuju interesovanje i da imaju sluha kako za ovakve oblasti, tako i za srodne oblasti koje se tiču tehnologije koja neprekidno ide napred i koja njih strahovito interesuje. I studenti mašinstva, odnosno inženjeri mašinstva koji završe, oni traže takve izazove i takve, da kažem, pozicije. Aha, dobro, na jako lep način vi to objašnjavate i vi i profesor Marinković. Ja vas zovem profesorom bez obzira što ste u penziji, ali bi jednom profesor uvek profesor, ili tako? Tako je. Tako da, mislim da na najbolji mogući način, evo kada ja koja veze nemam zaista sa mašinstvom, pa razumem koliko je važno da se i ovom priča i da se radi na ovome, mogu da zamislim te koliko studenti će... Međutim, čini mi se da je ovo namenjeno i privredi. Naravno. Da. To i piše u predgovoru. Aha, dobro. Sitno ovo. Ne, u predgovoru. Dobro, aha. Piše. Ja vrlo često, znači studente nakon odslušanog semestra odvedem i do sadašnje fabrike MTC ili recimo do fabrike Ming ovde u Nišu. Zašto? Zato što oni imaju sve to praktično i maltene očigledno da se vidi. Znači, da ne bude to prazna priča. I najčešće ovo što je kolega Marinković rekao, mi uvek dobijamo pozive da izvestan broj studenta počne i tamo karijeru i da to sve vidi na licu mesta i da na neki način sa iskustvom bude posle kvalitetniji i bolji inženjer na konkretnim zadacima. Profesor Marinkoviću, pretpostavljam, bez obzira što ste u penziji, rekao smo, vi pratite šta se dešava i u svetu i kod nas vezano za aluminijum i za ovu temu. Koliko će nam trebati nama u Evropi da stignemo u Kinu? Ne moramo da prestignemo, ali da budemo tu negde na 50%. Od toga, da. Pa znate kako? Tu treba mnogo napora i treba razumevanja. Treba neko da shvati zbog čega je sve, a to ovaj dijagram i ova slika, ovaj prvi dijagram, oni kažu, tako? taj prvi dijagram vrlo lepo pokazuje zbog čega treba uključiti fakultete, čak i srednje škole. Vidjet ćete sutra ako dođete, nema kadrova. Sa kim razgovarate od proizvođača profila, reći će fakulteti su takvi i takvi, oni ne školuju ono što nama treba, nego školuju nešto što nama ne treba. I sad kako vi da se branite tu? Kad je tako? Znači, to treba. Kažem, on je jedan od tih koji pokušava da, ne pokušava, koji je već ušao u tehnologiju iz te oblasti i na jedan vrlo lep i lagan način prenosi studentima, stvara kadrove za buduće fabrike i unapređenje ovih koje postoje. A će promocija biti samo u Nišu? Promocija za sada, verujte. Biće samo u Nišu, međutim ima tu planova. Jutro su me zvali vlasnici iz Tehnomarketa iz Pančeva. Eto. I već oni traže da se to prevede na engleskom. Eto, znam, zato i kažem, s obzirom na to da kažete da malo ima toga u Evropi, da verovatno ima zainteresovanih u inostranstvu da uče iz vašeg iskustva. On je, i dobro, nije bitan podatak, znači izneo neke parametre, kupio jednu knjigu i sad je objasnio šta znači ta knjiga u odnosu na ovo i koliko je platio tu knjigu. Inostranih izdavača. Da, ovo je sutra sve besplatno. Znači, ja ne želim, meni je drago da ta knjiga zaživi. Ja ne želim nikakav profit. Znači, koliko izdavač, odnosno štamparija, naplaćuje da knjiga toliko košta. Meni ne treba novac od toga, ali ja želim da se to poseje u Srbiji i da Srbija uhvati korak sa, recimo, razvijenim zemljama iz te oblasti. Pa da, pa i da prednjačimo, što da ne, ako imamo ovakve stručnjake. A imamo pametne ljude, imamo stručnjake, da? Tako je. Ilustracija ovoga što kaže autor je da smo mi dobili zahtev da dostavimo primerake knjige i u Novom Sadu i u Beogradu, a i u Kragujevcu gde je drugi recenzent, predavač iz ovog predmeta, znači Vesna Mandić, profesor na obrade i deformisanje.
Da. Tako da će oni dobiti primjerak, a ja mislim da će primjerak barem ovde u okolnim zemljama biti svuda zastupljen, barem u biblioteci svakog I na fakultetima. fakulteta. I na fakultetima, tako jeste, važno. Pa da, zašto samo mislim Niš i Kragujevac, prosto neverovatno. Zato što se ta tehnologija u ovom delu Evrope radi i to iskustvo nema bolje načina da se prenese nego preko jednog takvog udžbenika. Dobro, ali na manjka možda legura? Pa je zato razlog što nam je, što smo zeleni, nismo u tamno plavi kao Kinezi. Što su rekli neki ljudi, sa parama nema problem, pare nema. Znate, tako i sa legurama. Mi nemamo ni jedan rudnik boksita ovde u Srbiji. Prvi boksit, ja sam vodio studente da vide kompletan proces od kopanja rude, to je površinski kop, to je u Milićima, to je Republika Srpska naša. Znači, pa onda smo išli u fabrici za proizvodnju profila u Vlasenici, Alpro Vlasenica, ja sam za njih sigurno preko 1000 alata konstruisao. Znači, fabrika reznog alata je u to vreme radila po mojim konstrukcijama. A to još u vreme dok nije bilo računara konstrukcije sam radio na Bristolu, pa crtalo se na pausu, pa na ozolice kopiralo, pa se slalo autobusom. Sve mi jasno. Da. Jedan od rudnika je u Crnoj Gori, Nikšiću, boksita. Da. Ali sada ne znam u kakvom je stanju. Ja mislim da je privatizovan, nisam siguran, ali ja mislim da više nije... Dobro, ima i kombinat tamo. Da, aluminijuma. U svakom slučaju ćemo da pozovemo sutra da dođu na promociju. Koga zovemo, profesore? Sve zainteresovane. I one koji nisu zainteresovani, jer možda, ako su mladi, možda će biti sutra zainteresovani. Pa tako je. Pa i srednjoškolci, važno je nekako profesori da se to spusti. Tako je. U svetu je tako, verujte. Jel jeste? Znači, postoji nešto za srednje škole osnova, za osnovne studije takođe nešto, ali za master tačno ima i to su fakulteti na zapadu, recimo u Engleskoj, Nemačkoj. Nema na Balkanu se to ne izučava. A fabrike nemaju kadrove. Eto, a raste industrija. Izazov, da. Izazov za mlade ljude da te tehnologije podrže softverski, znači da primjenom softvera oni mogu da budu ravnopravni sa konstruktorima ili projektantima tih tehnologija koji imaju veliko iskustvo. Ti softveri da na neki način objedinjuju veliko znanje. Danas je tu i veštačka inteligencija gde vi možete različite parametre ili različite dileme da rešite preko veštačke inteligencije i da na neki način sagledate to na pravi način i da budete ravnopravan u tom segmentu. Dobro, a softvere imamo? Tako je, da. I to su vrlo skupi softveri koji su specijalizovani za tu oblast. Znači, takvi softveri preuzimaju geometrijski model, recimo, alata, ali da vi virtualno pustite aluminijum u toplom stanju da isteče i da vidite probleme i da kažete, recimo, proizvodnji gde je kritično mesto ili koji je kritični parametar i da to signalizirate dok je još u razvoju, a ne da to krene proizvodnje. Da masovna proizvodnja i da se lome prozori ili već... Ovde su skupe greške. Ovde su vrlo skupe greške. Tako je. Zbog toga, kolega, ovo što je rekao, to je tako. Znači, mora se čak i konstruktor, verujte, evo ja sam konstruktor godinama, ako dođe do greške, on predviđa gde je najlakša korekcija. Gde je najlakša posle korekcija, gde će majstor ili neko ko radi korekciju moći na najlakši način da to popravi. Razumete? Sad da ne ulazimo, bojim se upisat ćete mašinski fakultet. Upravo ste potpuno. Treba da kažem da mi je bila velika čast i zadovoljstvo da budem jedan od recenzenata ove knjige, zato što sam dugi niz godina pratio rad kolege Marinkovića. Čak sam njemu i objasnio da sam nekad imao žarku želju da budem konstruktor u njegovom timu, u Nisalu, ali sticajem okolnosti ostao sam na fakultetu i onda sam pratio to preko njegovih radova, saradnje i rezultata, tako da mi je veliko zadovoljstvo i čast što sam
u tom recenzenskom timu za ovakav jedan udžbenik. Jako je lepo da se ovo čuje, jel da? Meni je ne? veliko zadovoljstvo i čast što ste danas bili moji gosti. Ja vam želim uspešnu promociju. Evo i ja odavde zovem i privredu, zovem studente, zovem nastavnike u srednjim školama da dođu i da čuju, jel da? Nekako oni bi mogli da dođu i da čuju, da bi mogli da prenesu. Dok ima još vremena da čuju od nekoga koji će možda otići za koju godinu. Biće vremena, biće Čekam ja vremena. sledeću knjigu, profesore, nije to baš tako da se... Nismo rekli gde, 12 sati mašinski gde? 12 sati Mašinski fakultet, amfiteatar A1, odmah na ulazu. Biće promotivnog materijala, onda nekih uzoraka tih naših saradnika, velikih proizvođača, znači dosta gostiju. Evo, mi već imamo oko 80-90 potvrđenih gostiju, tako da je to fakultet prihvatio obe ručke, znači bit će tu i članova dekanata i naših profesora koji će uveličati da budemo dobri domaćini ovakav događaj. Dobro, predstavit će knjigu, vi ćete predstaviti svoju knjigu, ali tako? Vi ćete govoriti? Ja kao recenzent i dekan ili prodekan. Vesna Mandić je trenutno odsutna. Da. Ali će govoriti i Nikola Bono, znači to je menadžer iz fabrike Kompes, Rodengo Sajano, to je u okolini Milana, znači iz mesta Rodengo Sajano. To je najveća firma u svetu. U svetu. I vlasnik firme iz Pančeva, da. Da, i vlasnik firme iz Pančeva će govoriti. Međutim, samo još nešto bih želeo da kažem. Sutra, ako budete prisutni, nećete prisustvovati samo izlaganju iz oblasti procesa istiskivanja aluminijumskih legura. Vidjet ćete remek dela prese. Remek dela prese. Šta je to? To su delovi koji nastaju, odnosno greške na presi, koje je kolega, vlasnik firme iz Tehnomarketa, posle samo malo odslikao i doterao. Ja sam ga zamolio da on sutra donese i da napravimo izložbu tih grešaka, da vidite kakve su skulpture. To su neželjene stvari, ali on ih je ulepšao da ne bole mnogo. Kreativnost maksimalno. Da, mnogo hvala. Zaista želim vam uspešnu promociju i da se vidimo brzo. Ajde, ne može toliko brzo, ja preterujem, ali kad se vidimo sledeći put, da mi kažete, aha, ovo iz zelene prešlo malo u tamnije. Da, zatamnili smo to, Saša. Kupit ću mu flomastere. Dobro. Hvala vam zaista mnogo na gostovanju. Dr. Tomislav Marinković, autor knjige, i profesor dr. Saša Ranđelović, recenzent, bili moji gosti danas. Muzika u nastavku reklame, pa se vraćam.